I 10 ljudi, evo nas ponovo na Pocket Gaming. U prošlom klipu sam rekao da ćemo da otvorimo ovaj tu dole često. Nisam htio da ga otvaram bez vas. Tako da idemo. Ajde. Wow! Idemo dalje. Dobro. Očekivao sam više. Da, očekivao sam mnogo. Dobili smo vešticu. Tako je bre, idemo. Wow. Sad idemo, ko će napolje? Da, definitivno ti. Šta mislite? Da, on napolje ne mogu da verujem, znači, znate šta je ovo? Ok, imali smo još, da, lapujemo ovo, sve. Ok. I to. Tako. Ja, znači, mogu da verujem. Samo trenutak. I sada bi trebalo da otvorimo ove čestove. Tako da idemo. Dobro. Dalje. Ok. O, imamo još, super. Ok. Čoveče, ništa mi ne treba. Ok, blizu smo 4. levela, imamo dosta para. Tako da znam da odigram jedan napad. Ajmo na jedan napad. Da ne bude tek onako sam bez vezu upalio kameru i otvorio par česta. Idemo da imamo našeg sljedećeg brojnika. Ok, isti je level kao i mi. Evo da ga rasturimo. Evo to. Evo veštica. Ajmo da je isprobamo. Ok, dobra je. Znači ovo ubila ligu. Tako da, ja zadovoljan. Ne znam zašto je ovo. Dečko, ti si mrtav. Znači, načeli smo mu obadve po pola ima na obadve. Nemoj, molim te, vrati se. Dobro je. Znači, da krene ova vojska. Ok, gdje si pošao? Gdje ćeš, druže? Ne, molim te sruši. Nema šanse. Njegov neće daleko, bar to znam. Peka je mrtv. To je to, idemo. Ajmo. Što će mi srušiti, nisam ni obratio pažnju. Ajde veštice, bravo, mačko. Ajmo na peka. Pazite mi na riječ. Ajde, zelo. Kao što rekoh. Gdje ćeš, druže? Kudena? Ne kapiram te. Aha, vidi veštica mi je. Ok. Idemo. Ova kula će mi biti srušena, to sam siguran. Znači, džave branim se. Tako da idemo u ofense. Ajde, roknemo. Ohoho.
tako. Dobili smo neke male nagrade. Izvinite, nervira me kad ovako neće naučiti. 2 krunice je. Stavit ću ovo da se otvara. Tako da mislim da je to da oko... Ne, neću ništa. Ma da... Mogu sam... Ne, neću. Neću. Baš me zanima kakav je ovaj 180 grama jabušnice. Tako da 32 rare, epic 6, Shogun chest, jao majko, njemu ima isto dosta. Pa on je čak bolji od magical chest. Ok, mislim, eto i opet vam nisam rekao za ovaj klan. Tako da, to što se tiče ovog klipa. Ako vam se video, like, share, subscribe. Mi se vidimo do sljedećeg klipa.